Pozitivno mišljenje o gradnji mosta na Šodrošu dali su i stručnjaci iz oblasti zaštite životne sredine, zaposleni u Pokrajinskom zavodu za zaštitu prirode, kao i svi oni koji su radili na izradi nacrta generalnog urbanističkog plana. Svakako treba struka više da se čuje, treba više da izlazi, treba da se izlazi sa konkretnim informacijama, da javnost ne bude zbunjena, a svakako da i ova okupljanja građana, nekako kako pratim sva ova dešavanja, vidim da tu nema puno ni mojih kolega, tako da generalno su to ljudi koji dolaze sa raznih strana iz Srbije, nekako čini mi se željni nekog nekih tih nereda i publiciteta negativnog, a eto i žao mi je što to sve ide u toj temi u pogrešnom pravcu. U vezi sa ovim projektom rađena je i studija uticaja na osnovu koje su sagledani svi aspekti gradnje i njen dugoročan uticaj na okolinu. Naravno da uvek postoje i negativne i pozitivne strane izgradnje bilo kog objekta pa i ovog mosta, ali kad se radi ta procena uticaja gleda se koliko je to pozitivno, koliko negativno i nalazi se neka sredina. Problem zaštite životne sredine provejava u celom svetu, ne samo u Srbiji. Naši građani su prema rečima Vanje Petković dovoljno informisani, ali je pitanje žele li da prihvate realnost koja predviđa razvoj grada. Ono što je bitno istaći jeste da uprkos svemu ekonomija i ekologija moraju zajedno.